Jeste čujemo, jesmo na vezi. Halo, halo, halo. Hoćemo gledalca da razbijemo. Ej, dođite vamo, prijavite se. Ja sam bio mali kad sam nosio pelene, a sad šibam velike za invalide. Šta kažete, kako roka? A? Kako ozvanja, brale? Mikrofon. Kupio sam kameru 3D, ali moram na crno. Kako roka moj mikrofon? Au, au, au. Ba. Mom, mom. Tam, tu. Opušiš dudu. Kako kriminalite, ali udaramo na motor, Ma šta će mi krim? ali udaramo motor, A šta će mi krim? Ovo je više za fan nego za moj glas. Ovo je više za fan nego za moj glas. Džip, džup, džap, džup, džip, džup, džap. ovo je više kreće grati, da ja popurati. Rasto, hoćeš jaje da ti speče? Rasto, kako ubija, kako ubija, kako ubija. Kak autotuner imam ja, ali mi ne treba jer nisam svinja. Da ga koristim, ja bez autotuner roka, ne treba mi to.